postoje dva ista sela u Vojvodini. Mir i tišina, turska kaldrma, širok sokak. Vrućina bila, to je, digla se prašina. Sve mi tinejdžerke smo bile zaljubljene baš u vas. Šta se promenilo u Srbiji za 10 godina? Šta biste vi rekli? A ova tu je voditelj. Tako je. Dobra muzika, slušala se pa svih 100 emisija. Sećanje nežno donosi. Ajde bre, prihvati se malo mesa bre. Radimo sami ovde. Idemo kafanska i restoranska pljeskavica, znači ne idemo fast food. Biće teško odlučiti ko će pobediti. Da li ste zadovoljni na kraju krajeva rezultatom koji je postignut? Da li ste kao glumac beskrajno dosadan? Smeta mi buka, smeta mi, razumeš? Verovatno Zvonko Bogdan. I čuješ kako tamburaši prate mog oca kući. Šta se podrazumevalo, a šta je bila tabu tema? Da li će to biti i ostati samo lepe lica na bilbordima ili su to ljudi koji će biti spremni da preuzmu odgovornost? Da nam živi rad.